koji je grad i koji je broj, moram da znam baš sve o njoj, kako da nađem djevojku tu, noća sam najbliži ludilu, taj vitak stas i pogleko san, ja da čuju dušu i srce na dlan. Kako se zove djevojka ta, ona je prava i suđena. Ja skinuo bi zvijezde s neba, ja radio bi sve što treba, samo za nju, samo za nju, samo za nju. I prošao bi pola svijeta i letio do najdaljih planeta, samo za nju, moju djevojku. Život ovaj baš je gorak, kad pustiš samo jedan korak, korak ili dva, ne volim đavola ja, o ljubav je u mojim srcima. Ovaj život je mnogo gorak, kad pustiš samo jedan korak, nisam se rodio da živim u hajatu, nego ću da se borim u tramvaju ja. Nije svaki dan ponedeljak ili utorak, nekad je sreda, a posle četvrtak, nekada je petak kao sada, posle subota dolazi ona žena. Ona se ne snalazi u tramvaju jer ne zna ko je uvatila tramvaj. I pita mene, zašto, gdje ide ovaj tramvaj? Ja kažem, ide za Dorćol. A ona kaže, u pogrešno sam pravcu, ženo. Ne možda jedeš makarone samo, jer onda je teška hrana, moraš da idistaš luka i malo tomatina da dodaš preko makarona. Ne možeš, teška je hrana, makarone jesti na ovu vrućinu, ma ne ide testo, u stomaku to nije mjesto.